Živela Vojska Srbije! Živela Srbija! Završne godine srednje stručne vojne škole nisu prekidali svoje školovanje ni sve vreme pandemije. U skladu sa lekarskim preporukama, zbog specifičnosti njihovog budućeg zanimanja, zbog svega što moraju da urade i nauče, mi smo ih zadržali na školovanju, zadržali smo ih u kasarskim, karantinskim uslovima, vodeći računa svakog dana o njima i njihovom zdravlju. Za sve to vreme, ni jedan kadet Vojne akademije i ni jedan polaznik srednje stručne vojne škole nije bio zaražen, zdravljem nije bilo ugroženo, a za sve to vreme oni su vredno učili, radili i zato danas srednja stručna vojna škola polaže maturski ispit, a u skladu sa planom i programom očekuje se završetak školovanja i za naše buduće pilote. Vojska Srbije je i ovde pokazala koliko je organizovana, koliko je sposobna, koliko vodi računa o svim svojim pripadnicima, a Vojna akademija i uopšte vojno školstvo su pokazali koliko su u stanju da se prilagode svakoj potrebi i da se prilagode svakoj situaciji u kojoj se nađu.